Dobar dan, Marko, mi smo se već čuli. O, jesmo, sad ne znam kako beše ime. To Vuk plaća. Kako beše ime vaše? Pa nego ko plaća kad možete dobijete vezu? Zaboravila sam svoje ime, pričajući sa vama. Dobro. Pa jer vi niste Marko, vi ste Hamza. Himza sam je. I Himza ili Hamza, to je isto. Himza, nije. Na turskom je isto. Hamza bre, Hamza, za tebe ću biti Hamza. Biću Hamza za tebe ako mi još jednom nešto nagradiš ovaj narod srpski. Koji narod? Ovaj naš narod. Ovaj pijani narod koji se javlja. Pijani narod. Pa narod je opijen vašom pameću, vas vladara i ovih... Marko? Kaži. Da li imate decu, Marko? Imam ja, šta god. Kako se ne bojite Boga? Ma kako idi se ne bojite je li ti pizdati materina? Je li ti pizdati materina? Hoćeš da decu napadaš neko i da kuneš? Konjino jedna, barabo jedna. Decu tvoju, vašu ili lezbejko tvoju neka čuva Bog. Ali ako ti kažeš da meni plaća moj razgovor Vuk ili nego ko ti plaća? Neka Bog plati tebi tako. Pička ti materina. Budalo. Govno je. Kretenčino. Radodajka je. Pa sam... Sram te bilo. Džukelo je. Tako se radi na radi. 0903 103 103 je naš broj telefona, 3 sata i 2 minuta. Pa nek ti Vuk opet plati, mamice, svi tvoji.